Ovo je Duo Sarponi pizza. Pogledajte kakva je. Kao lutka. Kao da je pravio neki profesionalac. Ako vas zanima kako se pravi ova pizza, ostanite do kraja ovog videa. Lupite like, komentarišite obavezno, zapratite ako već niste, tako pomožete rad moga kanala. Ostanite do kraja videa, uživajte. Evo ovako da počnemo ovu pizzu Duo Sarpone. Treba nam jedna ovako posuda, jedno 200 ml tople vode ili mleka, kašikica soli, ovako ne puna nego ovako, ravna kašikica šećera i treba nam jedna kesica suvog kvasca, 10 grama ili pola onog svežeg kvasca, pola one kocke. To sad promešati da se kvasac aktivira. Znači možete da stavite mleko, možete da stavite vodu, ja sad trenutno nemam mleka. Znači nemojte da stavite vrelu vodu, da ne ubijete ove gljivice kvasca, nego toplu vodu. Znači obavezno je šećer. Soj ne morate da stavite ovo, možete da stavite direktno u brašno. Ali ja sam to sad sve smešao ovako, da nema ovih grudvica. I vidjet ćete kada krene da peni, onda se aktivira kvasac. Dok sad čekamo da se aktivira kvasac, evo da vam kažem šta je potrebno još za ovu Duo Sarpone pizzu. Treba nam 250 grama brašna. Treba nam neko ulje, evo ja sam odabrao maslinovo ulje, treba nam origano, treba nam jedna posuda, naravno neki pleh, ali to ćemo kasnije. Da sačekamo prvo da se aktivira kvasac, pa ćemo da nastavimo. Evo ovako, nakon par minuta, jedno 10 minuta, aktivirao se kvasac. Sad ćemo to sve da sjedinimo. Sipat ćemo ovako u ovo brašno. Možete ovako par kašika nekog ulja. Znači ja ću staviti 4 kašike. Evo zbog vas, inače ja to odlokativno sipam, nikad ne merim. Evo ovako. I to ćemo sad da sjedinimo. Pravimo testo. Evo pogledajte koliko je to jednostavno. To testo treba da bude ni tvrdo, ni previše mekano. Znači bukvalno evo, sve radimo kašikom. Pogledajte. I onda ćemo da nastavimo rukama, samo da to sjedinimo sve. A za to vreme, dok se testo nadiže, onda ćemo da sečemo šta ćemo odozgo da filujemo pizzu. Evo pogledajte. Kako to dobro izgleda. Sada ću ja da umočim moje prste u to, da malo premesim. Inače, pre nekih 30 godina skoro sam držao pizzeriju, a dugo nisam mesio, tako da ne zaboravite ako sam malo zaboravio. Sad vam treba, da ne bude ovako lepljivo, treba dodati malo brašna. Evo ovako. Malo dodate brašna da vam se testo nalepi. Malo ćemo sad ovako da premesimo. Ako ovo nikad niste radili, prvo vežbajte malo, nije teško. Ako mogu ja, može svako. Malo ćemo da ga, još malo da dodamo brašno. Pogledajte kako je testo. Pogledajte kako je mekano. Evo, malo ćemo da ga izmesimo. Pa ćemo da ga stavimo na neko toplo mesto, ja ću konkretno da ga stavim na TV peć, vi možete ga staviti na radijator. Da se testo udvostruči. Znači evo pogledajte kako je sad količina. Evo ovako. Znači potrebno je da bukvalno naraste duplo. Naćemo neku krpu, pa ćemo da pokrijemo.
Evo ovako, nađete bukvalno neku krpu, pokrijete i stavite na neko toplo mjesto. I sačekajte da se duplira, za to vreme ćemo sad da odradimo nešto drugo. Evo ovako, dok testo se nadiže, ja ću pripremiti ovako sastojke, čime ćemo da filujemo picu. Znači imamo neku pizza šunku koju iseckate po želji, ovo je neka sandvič kolbasica. Imamo ovako ovaj italijanski paradajz, znači ne kečap, nego italijanski paradajz. Imam goveđu pršutu, sir koji ćemo da izrendamo, neki tvrdi sir, neki kačkavalj. I ovako, imam kozji sir. I naravno origano. I za malo da zaboravim masline. Da ne gubimo vreme. Znači mi ćemo sve da pripremimo dok se testo diže, znači iznedat ćemo kačkavalj da poslije ne jurimo navrat na nos. Znači ovo, novo veliko, iznedate kačkavalja, to jest sira nekog edamera ili već nebitno koji vi želite. Pošto uglavnom na ovim podnevljima kad mi pravimo pice, to su američke pice gdje stavljamo tako te stvari, znači Italijani se ježe na te stvari. To za njih nije pica, ali dobro, ovo je neka mešavina, pošto ja radim u pizzeriji. Kod nas ljudi, kad bi napravio pravu italijansku picu, vjerojatno je ne bi ni jeli. Jer oni stavljaju bosiljak, sveži paradajz, ide kozji sir uglavnom, a to kad bi napravio nekom, zato sam rekao uno duo sarpone, znači pola će biti za moju ćerku, a pola za mene, tako da, evo ja ovako ću da pripremim ovaj sir i sve, pa ćemo da sačekamo da razvijemo testo. Ajde nastavimo. Pošto je testo naraslo, možda nije baš duplo, ali pošto je ćerka gladna moramo da žurimo. Evo ovako, uzmite brašno, na radnu površinu malo stavite ovako, da se ne lepi. I ovako, prebacimo ovo testo tu. Ovako, pošto je onaj pleh otprilike malo više od 30 cm, trebamo da razvijemo ovo testo na tih 30 cm. Ajde, probat ću ovako, možda ću uspjeti prstima, samo da se ne lepi. Sad ću vam pokazati dalje šta ću da radim. Gledajte naravno da vam ovo bude svuda, da ne bude ovdje debelo, ovdje tanko, da bude podjednako. Uzet ću ovaj pleh za pečenje, ali neću da stavim ovdje, nego da ću stavim ovdje. Evo sada će da pogledate kako ću to da izvedem. Malo je to sad meni komplikovano. I ovako malo ćemo da stavimo brašna ovdje ovako slobodno, nikak ulje da se ne lepi. Ovako ćemo da prebacimo ovdje. Evo, pošto smo imali malo viška testa, ovo nećemo da bacimo, napravit ćemo jednu mini picu. Sad šta ćemo da dajemo? Uzet ćemo ovaj paradajz. Ako nemate ovaj paradajz, možete i kečap, ali ja volim paradajz. Najbolje bi bilo, ako nemate baš ovaj italijanski, da koristite bolje i onaj paradajz iz flaše nego kečap. Kečap je pun šećera, on je toliko nezdrav da je to strašno, tu paradajza ni nema. Tako da iz tog razloga vam savjetujem da koristite neki paradajz pelat. Najbolje bi bilo ovako neki ako nađete seckani paradajz, kao što ja sad koristim ovaj. I nemojte da preterujete, da sad stavite previše. Ovako, bukvalno premažemo ovo testo. Inače, pizza je sirotinjsko jelo, u Italiji je bila. I onda je
popularna širom planete i sad je to kao veliki neki specijalitet, ali evo, nikakva to mudrologija nije napraviti. Ako mogu ja, može svako. Evo, pošto moja čerka ne voli baš neke pršute, ne znam ja. Podelit ćemo ovako picu na pola, pola za čerku, pola za tatu. Pošto ovi mladi vole samo ono što vide na televiziji i što jedu po pizzerijama, ali dobro, sve to ide s godinama. Vjerojatno je to sve normalno. Ovo je pola za čerku, a pola za tatu. Ja ću da stavim kozji sir. Ko ne voli može staviti neki drugi kravlji, ako je tvrdi. Beli sir. I ja ću staviti tanko sečenu goveđu pršutu, ja ću malo ovako da je iskidam. Neću naravno da je seckam, nego ću staviti ovako. Ovo će biti bomba. Odozgo ćemo da stavimo na rendeni ovaj sir. Pa vi stavite po ukusu. Ja vas savjetujem da stavite mlečni sir, nikako one biljne sireve, one imitacije, jesu jeftinije, ovo jeste skuplje, ali ako pravite za vas, onda gledajte, pošto štedite samim tim što pravite sami, onda gledate bolje da stavite kvalitetnije sastojke, a ne da uzimate one neke biljne sireve i da pravite bukvalno neki krš. Evo masline, pošto ja obožavam masline. Stavit ću ih onako malo više od mene. To sad ide na pečenje. Na trenutak malo da zaboravim origano. To je obavezno, ako ne stavite origano onda nema miris pice nikakav. Bosiljak ne stavljam, zato što ga nemam trenutno. A inače volim sveži bosiljak da stavim. Origano možete da staviti kasnije, ali ja pošto volim dosta sira, ja ću pri kraju možda da dodam ili kada ispečemo ovu picu na kraju dodat ću još sira. A vidjet ću. Evo ovako, ja volim dosta origana da stavim. Ja sam stavio, sad zavisnosti od jačine vaše rerne. Ja sam stavio na 300 stepeni, pošto je moja rerna ovako šporet je dosta stariji i malo je slabiji nego kod novih šporeta, tako da peče se na najjačoj temperaturi. 300 stepeni, maksimum 10 minuta, ne više, jer ja sam imao profesionalnu pizza peć, ne mogu sad setim, oko 400 stepeni na par minuta, tako da nikako to da se peče 20 minuta, pola sata, znači ovo treba da se ispeče na najjačoj temperaturi, pa vidjet ćete i sami, ne trebate da ugljenišete ovo testo. Evo, nakon tačno 10 minuta ova pizza je gotova, možda je malo deblja nego što sam ja hteo, zato što je testo napravljeno za onaj pravogonik pleh veliki, ali dobro, ok. Višak testa smo uklonili i napravili smo još jednu mini picu koja se sad peče. Sad pošto kad izvadim ovakvu picu, ja volim dok je ovo vrelo da dodam još sira. Evo ovako. Sad vi na kraju možete na primjer da dodate origano, možete da dodate malo soli. Ja ne volim slano, izbjegam da jedem slano. I evo, ovo je Duo Sarponi pizza. Pogledajte kako ispala, kao lutka. Duo Sarponi pizza. Ako se nekom svideo recept, neka lupi like, neka komentariš, neka me zaprati, ako već nije, neka podeli ovaj video. Htio sam vam pokažem kako je lako napraviti picu. Igrajte se, pravite ako volite, zima je dobro vreme za kulinarstvo, zato što je napolju ružno vreme, nemam pametno šta da se radi. Tako da, evo, ja volim zimi da se bavim kulinarstvom, tako da očekujte u narednim danima i nedeljama baš dosta recepata od Sarpija.